Ćao! Danas pričamo o pivu koje je više poznato po seriji u kojoj se pominje, nego po svom kvalitetu. Čak i jedan od autora te serije, Matt Groening, nije dozvolio da se to pivo, nije dozvolio licencu da se to pivo proizvodi, jer je smatrao da će deca kupovati pivo zbog popularnosti te serije. U pitanju je pivo Duff, a serija po kojoj je ono popularno su Simpsonovi. Sad, u pitanju je jedan lager sa 4,9% alkohola, a sastojci su voda, ječmeni slad i ekstrakt hmelja. Ovako, ovo pivo je napravljeno u Nemačkoj, znači za evropsko tržište, i ova pivara koja pravi ovo pivo i dan danas ja mislim da ima problema sa tim, što bi rekli, autorskim pravima. Da li sme zbog licence, da li sme da ga proizvodi ili ne. Da ne bi više davio, nego mi da uzmemo i da probamo ovo pivo koje Homer pije. Izvinjavam se zbog ruka mi je otekla, povredio sam se, ali opa pena. Inače, pivo sam uzeo u Lidlu, 100 dinara je. Sad, da li akcija nije, stvarno ne znam. Miris, onako, podsjeća me na ove naše, otprilike, lagere, na ova naša industrijska piva. Znači, ima čak neku kiselkastu malo notu. Pena, kao što vidite, ima je tu otprilike 2 prsta. Dosta mehurića, znači, pretpostavljam da je dosta i ovako i gazirano. Boja svetlo žuta. Toliko o vizualno da opišemo pivo, a sada uzmemo i da ga probamo. Živeli i u zdravlje. Koliko tekla ruka. Ovako. Gaziranost jako slaba. Ukus ovako blago sladak, slatkast. Gorčine, tako reći da nema. Telo onako tanko, baš tanko. Ovo pivo bukvalno kao da nema ukus. Ovako ću vam reći. Ovo pivo ne zaslužuje da se pojavljuje u onakvoj seriji, jer ovo je... Moguće da su oni pravili ovo pivo da bude za leto, da bude za osveženje, osvežavajuće, ali ova varijanta, ovo ovako... Ne razumem, baš je... Baš nezgodno. Koliko je loše. Ovo pivo se pije jedan put i nikad više. Po meni, moje neko mišljenje. Ne znam da, ovo kako se zove u seriji, da li je stvarno trebalo ovo pivo tako da ima takav ukus, ali ne verujem. Jednostavno, ovo pivo je baš razočaravajuće. Po meni, ima slaba gaziranost, gorčina slaba, telo slabo, jedino taj neka
sladan ukus, kada je popijete malo onako, ali i on brzo nestane. Žali Bože 100 dinara, što bukvalno su ubačeni. Toliko o tome. Mislim da uopšte ne bi trebalo više ni da se troše neke reči vezane za ovo pivo, jer ovo pivo stvarno ne zaslužuje da se o njemu troše neke reči. Da rezimiramo, pivo DAF jednostavno, ako možete, gledajte da ga izbegnete. Toliko o tome. Još jedan put da se ponovim, da budem, znači onako da napravim, što kažu, rezime. Slaba gaziranost, taj sladan ukus, koji je isto, gaziranost ako reći kao da ne postoji, sladan ukus isto kratko traje, vrlo slabo, tanko telo, tako reći, ni da ga nema, gorčina isto ne postoji. Bukvalno pivo, samo piše pivo, a jednostavno nema uopšte, ono što se kaže, ne bi trebalo da ima pravo da se zove pivo. Toliko o tome. Neću više da davim, ovo je bio, ja mislim, možda moj najkraći video, jer više ni ne zaslužuje ovo pivo, ni o njemu da se priča. Zato, ostajte mi zdravi, veseli, nasmejani, pijte pivo, ali nemojte DAF, nemojte, nije to pivo, nije to. Ali ona najbitnija stvar, ljubite vaše najmilije. U to ime, živeli i u zdravlje. Samo zbog toga ću ga ponovno piti.